Tomas i drugari. Tomasova božićna zabava. Stigao je Božić na ostrvo Sodor. Sve lokomotive su vredno radile. Tomas i Tobi su bili zauzeti razvoženjem ljudi i pošiljaka. Svi su bili srećni. Samo su se vagoni Ene i Clarabel žalile. Uvek je isto pred Božić, gunđale su. Pune smo, pune smo! O, ne žalite se, rekao je Tomas. Gde vam je praznični duh? Božić samo što nije stigao. Pored šina nalazila se usamljena kućica pred kojom je stajala njima poznata osoba. To je gospođa Dobrić, zviždao je Tomas. Pip, pip, srećan Božić! Tomas se uvek osjećao bolje kad bi je video. Božić ne bi bio isti bez gospođe Dobrić. Kad je završio sa poslom, Tomas je otišao da vidi druge lokomotive. Sve su bile izglancane. Hu, rekao je Gordon, vidi nas, tvoj vozač će morati marljivo da radi da bi mogao da te dotera. Nema veze, odgovorio je Tomas. Imam nešto važno da kažem. Da li shvataš da je prošla skoro godina od kada nas je gospođa Dobrić sačuvala od gadne nesreće? Sećaš li se kad je bila bolesna i kad je... Da, naravno, prekinuo ga je Edward. Ispričao si nam kako je mahnula kućnom haljinom sa prozora da bi vas upozorila na odron. Ti, to biste joj dali poklon, priključio se Percy. A debeli kontrolor joj je poslao lekove da ozdravi. Ali, rekli su James i Henry, mi ostali joj se nikad pošteno nismo zahvalili. Tačno, rekao je Tomas. I mislim da bi svi trebalo da joj priredimo božićnu zabavu. Svi su bili vrlo uzbuđeni. Vozači su bili sigurni da će se debeli kontrolor složiti sa idejom. I složio se. Lokomotive su bile zauzete kovanjem planova kad se sve odjednom umirilo. Debeli kontrolor je nosio loše vesti. Pokvarilo se vreme. Gospođa Dobrić je zatrpana snegom. Tobi je rekao da će da nam pomogne da je spasemo. Moraš i ti da